Gotovo finalna serija Crvene zvezde šampiona ABA lige, nekako možemo reći slobodno očekivano na kraju ove sezone. Imali su najbolji skor od početka, igrali su najbolje, najkonstantnije i to se pokazalo na kraju kao sasvim dovoljno da se savlada budućnost u finalu, da se savlada čak i Partizan u tom nekom polufinalu koje je bilo, imalo više, više nekako karakteristike finala nego polufinala. Nego što je bilo samo finale sa budućnosti. Znači, budućnost stvarno nije pružila neki znatniji otpor. Pokazalo se na kraju, neću uzeti treću, četvrtu i petu utakmicu kao bilo kakav pokazatelj, zato što stvarno je bilo raznih nemilih scena, nesportskih scena i tako dalje. A prve dve utakmice su zaista bile ono u granicama sporta i nešto što baš onako prave košarkaške predstave. I tu se pokazalo kakva je zvezda u prvoj i drugoj utakmici, kakav je zvezda protivnik, koliko može, da su zaslužili da igraju zaista tu Euroligu i pokazali su da košarka na kraju dobija, da košarka nije individualni sport nego timski sport i to je ono što je zvezda uspela da pokaže u ovom finalu. Ono što želim da istaknem, a dosta su nam pričali da smo bili dosta subjektivniji, ajde tako da kažem, da smo bili zvezdaški nastrojeni, setite se polufinala, znači mi nismo stvarno zvezdaški nastrojani uopšte u bilo kom trenutku. Setite se polufinala gde smo pričali o Zvezdi i Partizanu, nisam uopšte pričao o drugom polufinalnom paru, sem u jednom klipu gde sam rekao svoje mišljenje vezano za onu seriju između Cedevite i Budućnosti, gde sam rekao da onda Budućnost stvarno nije trebala da prođe. Ono je takav poklon Budućnosti da vi niste svesni. Oni koji su gledali utakmicu, apsolutno im je sve jasno. Ali kažem, gledajući ovu polufinalnu seriju između Crvene zvezde i Partizana, ni u jednom jedinom trenutku nisam istakao Zvezdu ispred Partizana. Pričao sam potpuno jednako i za jedne i za druge i ko je gledao i ko je slušao moje analize i ko je pratio što smo pisali na društvenim mrežama, apsolutno je svestan toga šta sada pričam i može da se složi sa tim. Tako da, ovaj kanal se pre svega zove Tehnisport Srbija. Ja ovdje ističem klubovi Srbije, branim klubovi Srbije, branim interese klubova iz Srbije. Ostali, ako dođe tema, odnosno priča do njih, ipak imaju prednost klubovi iz Srbije. Tako da, jako mi je nejasno, to mi je baš nejasno, zašto neki navijači Partizana ili drugih klubova su bili na strani Budućnosti. Mislim, meni je to potpuno pogrešno. Eto, ako me pitate, to je potpuno pogrešno. Treba navijeti za svoje zemljake, ali očigledno je napravljena takva atmosfera. Ja stalno spominjam primer mog dede koji mi je učio i pričao mi o tome kako su oni nekada išli svi zajedno na utakmice, da li to bila Partizan, Zvezda, Ofka, Rad, nebitno, potpuno. Znači, svi su zajedno išli na utakmice i to je bilo druženje pre svega i to jeste poenta sporta. Ali očigledno se to danas izgubilo i to zaista jeste veliki problem. Sport je postao ili interes, ili novac interes, dozimo maltene na isto, ili, ajde kažem, iskazivanje nekih svojih frustracija. I to jeste ogroman, ogroman, ogroman problem za sport. Ali, dobro, mi ćemo da vučemo neku našu priču i da nastavimo da radimo pravu stvar za ovo. Hoću samo da izdvojim par minuta kroz ovaj klip da prokomentarišem celu finalnu seriju, šta se dešavalo. Spomenuo sam prve dve utakmice gdje je bila potpuno košarkaška atmosfera uz par nekih loših situacija, ali nije bilo nikakvih ubacivanja stvari na teren, nikakvih okej, uvrede su, nažalost, deo sporta, ne opravdavam, ne podržavam, ali sve dok se završava na verbalnom, sve dok ne krene, ne znam, fizički obračun, to, aj kažem, u granicama je nekim. To je bilo u prve dve utakmice, u druge dve utakmice smo mogli da vidimo šta se dešavalo, znači u prvoj utakmici u Podgorici, u Morači, znači ljudi su ulazili na teren i to je Norris Cole imao neku izjavu, kaže ovo je bila neprihvatljiva atmosfera, navijači su i gađali svim i svačim, ne znam, izlazili su na teren, to se nije dešavalo u Podgorici. Ja kad sam video samo taj intervju, ako sam stao kao, šta se nije dešavalo u Podgorici? Mnogi navijači Budućnosti, sad neću da imenujem koji su, a zna se koji su, su izlazili na teren, unosili se u facu igračima, stručnom štabu, prijetili šta su se radili, a da li su igrači Crvene zvezde išli u slačionicu? Ne, uopšte nisu. Nastavili su da igraju, bili su svesni potpuno te atmosfere, igrali su košarku, igrali košarkaški i na kraju izgubili. Na kraju krajeva, ok, izgubili ste, idemo kući,
pa pokušat ćemo tamo da dobijemo. Druga utakmica u Podgorici je bila nešto, ajde kažem, lakša, ali što se toga tiče, prva tri reda su bila uklonjena itd. Ali u ovoj petoj utakmici opet bilo je nemilih scena. Desilo se ono između Kola i kamermana. Mislim, Koli je imao slušalice. Da li je mogo nešto čuje kamermana? Ovo da mu je nešto gestikulirao, da mu je nešto dobacivao. Zašto reaguješ na te stvari? Mislim, to je opet neka njegova neprofesionalnost. Nije kamerman ni u jednom trenutku izašao na teren da dođe i kao da ga uredi, da ga napadne, ne daj Bože ili bilo šta. Posle se dešavalo sve i svašta, ubacivali su sve i svašta, nikako ne podržavam to, ne kažem da je to dobro. Ali očigledno da su želeli da vrate za ono što se desilo u Podgorici. Ne treba to se dešava, treba se zaustaviti potpuno na svemu tome, da se ovo ne ponavlja u narednoj nekoj finalnoj seriji, pošto ne verujem da će budućnost tek tako da se odrekne i naredne sezone. Odnosno imaće želju da se vrati u Euroligu. Uglavnom, šta sam teo kažem u ovom klipu, nisam želeo da opravdam ni jedan ni drugi, ovo je jako loše za košarku, jako loše za naš sport. Nadam se da se neće ponoviti u nekim od narednih serija, ali da je Crvena zvezda pravedno otišla, odnosno pravedno, da je jača ekipa, da je bolja ekipa i da je zasluženo otišla u Euroligu, jeste, i to je to. Kraj priče, mislim, nema. Pokazali su kroz celu sezonu kako je bila Crvena zvezda. U svim utakmicama su uspjeli da savladaju sve ove najveće rivale iz play-offa, osim jednog meča protiv CDVita gdje su bili u potpunom padu forme i CDVita je tu uspjela da slavi. Nema veze, zasluženo je slavila tu, ali kažem, u svim ostalim utakmicama zvezda je pokazala da je zapravo favorit i da jeste za osvajanje ABA lige ove sezone. Ja se nadam da se mnogi neće uvrediti kroz ovaj klip, ja sam samo stvarno rekao ono što sam vidio iz prve ruke, šta se dešavalo, bio sam na tom mestu, nemam apsolutno razloga da bilo koga branim u nekim stvarima, ali ne želim ni da stanem ni na čiju stranu da kažem, sad ne znam, ok, Zvezda je sad napravila haos, Zvezda nije zaslužila bilo šta, ne, dešavalo sve to i u Podgorici. Ova priča je otišla malo van sporta, malo sam se, kažem, okrenuo nekim stvarima kojima ne volim da se bavim na ovom kanalu, ali mora o tome da se kaže par reči, zato što svi pričaju o tome, mislim, od igrača i treba objasniti šta se dešavalo. Uglavnom, da ne dužim više, bit će na kanalu klipova za Zvezdu i Partizan, za igrača, za ceo roster koji će biti naredne sezone, odnosno moje mišljenje ko treba da ostane, ko treba da ode. Biće još dosta nekog kontenta na kanalu, ako želite da sve pratite, da imate obaveštenja, kliknite subscribe i kliknite ono zvonce pored da vam izlaze ta obaveštenja. Ostavite dole svoje mišljenje vezano za ovu temu u komentaru. Ja znam da mnogi boli poraz budućnosti sada, znam da mnogi boli i prolaz Zvezde dalje, ali Zvezda, objektivno govoreći, jeste najbolja ekipa ove sezone u ABA ligi. Zasluženo su otišli dalje. Tako da, to je to. Kažem, pišite dole u komentarima, ostavite like i čujemo se u narednom klipu, ljudi. Pozdrav!